Danas ćemo da vidimo kako napreduje onaj akvarijum sa zemljanom podlogom. Je, Nick Vlogs. Evo, vrelo je leto, vrelo julovski dan. Htio sam snimim video kako napreduje onaj akvarijum sa, biljni akvarijum sa podlogom od zemlje za cveće. Detroit. Detroit rap. Otvoren sam vrata, klima mi radi. U hodniku je klima, nemam me tuče ovdje. A treba klima zato što kompjuter mi greje na 50 stepeni. Ali dobro, to je dobro ovog sauna. I pijem vreli čaj da se rasladim. Nego krećem mi da vidimo šta je sa akvarijom. Dakle, ovo je akvarijum. Evo šta je. Uporedite ono možda, ako nađem snimke, ali mislim da ja brišem sve te snimke. Ako nađem snimke od pre, ono, pa da uporedim kako je to bilo, da kako je sad. Ili pogledajte, okačit ću tu link do snimka, pa još koji pregled dobijem. Ovoga. Znači, zemlja za cveće deluje dobro. Što se ovaj lokvančić potopio. I previše dobro deluje, dakle, nemam prostora bilje. Inači, bacam, stalno čupam, bacam to bilje, ne znam već šta će s njim. Ali eto. Bitno da se zebrici, GMO zebrici razmnožavaju, ove su već spremne skoro za prodaju. Biće za prodaju. Ko hoće i ovih biljaka, ako ima neko da ponudi nešto u zamenu. Neki koridora, se mada dobro, ne znam ko bi imao koridora s pande, jel tako nešto za zamenu. Ovoga. Imam već gomilo ovih koridora sa... Ali ono, mogu i da poklanim, što ove trave, ništa mi neko što inako bacam. Ko će ovo, to se zove drezga. To je jedna od najboljih hrana, čumene hrana, trava, ako hoćete da... Recimo, japanke, čumene japanke, ako hoćete gupike izrazmažavati. Što vi radi, filter naš s jure, mlade, vidi. Koja se mrezite, ali ne mogu da gomela da se mrezite. Ma ko zna, to je GMO. Pogledaj što radi. GMO ludilo. Da, ovo se, sačevica se razmnožila gore, inače ovo svetlo sam stavio bez veze. Moram da naručim novo, sad kad dobijem platu, nemam ni dinara. Čekam da mi vrate neke pare. Ali će sljedeći plate, vjerovatno da naručim lepo i neko normalno osvjetljenje. Dao sam ono što sam imao drugaru, zašto sam uzeo greškom ovo. A ne možeš kod njega, ovaj, zašto ima poklopac, ne možeš da se zakači, ovo da sam našao ideje, ovaj, kako zove, privremeno rješenje da zakačim za filter, ovaj. Filter radi, imao sam problema da mi se izlivao, pomeri se od vibracija, od creva, pa mi se izlije pola akvarijama, tu napravio sam već haos, ima parket da zdigne. Sad sam stavio ovu parču stiropora, sad se, valjda neće okretati, nadam se neće, zašto im sad, neće biti kući jedno vreme. Ali da, znači, akvarijum je u bilju sav preplavljan biljkama. Ovaj mali akvarijum, nešto mi je bilo uginulo. Ovo je jedna, kako zove, mikrorazbojera. Ne znam zašto, možda mi prevruće. Ne znam koliko ih ima, koliko ih je preživalo. Trebalo bi da ih je bilo desetak. Ne znam koliko je preživalo. Što mi se menja osvjetljeno. Ovoga, da, tu imamo ovaj koridora s elegance, kozice tu dve, nisam još vidio da se razmnožavaju, možda ih jedu, nema mahovine i tada sakriju male kozice. Isto, to je haos u bilju, džungla. Ovde, ne znam gde su one kozice što sam pustio, ko zna da je to u džungli, valjda nisu iskočile, čitam sam o njima da znaju da iskoče, ako otkriven akvarijum, a meni jeste. Ali što da se radi? Dakle, ko hoće, imam i ovaj, ne znam kako zove ova biljka, s ovim dugačkim listovima, ali ko hoće, može nju da dobije za male pare. Gore ovaj akvarijum, standardno.
čistim alge, ali se vraćaju, ali nema veze, ne smeta to meni. Skalari napreduju, to je bitno. Sad ću ih i nahraniti uskoro. Nisam još kupio drvo, to isto čekam da dobim platu, da kupim panje, tu ugao da bude. Možda novi grejač. Zašto mi ovaj baš nije siguran. Sinoć se čulo ono nešto iz grejača. Bio se uplašio, onda je eksplodirao. Bio sam ustao odmah krenuo da gledam ovaj sa baterijskom, da li je dobro sve. Ali vidjet ćemo sad, kad sredimo ovaj akvarij malo, treba se oreže sve to. A žao mi je opet da bacam, kažem, zašto ako neko hoće bilja, nek se javi, slobodno dobit će ga. Ovo će stavim još koridor spande i ne znam šta bi od riba. Čekam da se ove zebrice, ono, da porastu malo, pa da ih razdelim. Već još šta će od ribu unutra držim. Sad skontam da nisam snimio outro za ovaj video, tako da evo ga outro. Hvala vam što ste gledali. Evo, pišite neke možda ideje za nove videe. Trebam se nešto zauzet. Još malo ću na godišnji, pa ću ovdje dogoditi vrijeme da nešto snimam. Presta sam streamujem ovo zato što mi je loš internet ovdje baš. Ne znam, jer vratim zdravi sada da to malo teže. Treba previše para za život tamo. Ali tamo imam ono, optički internet 200 megabita, 100 megabita upload, a ovdje imam ništa. Dobro, hvala svima, znači lajkujte, subscribe-ujte se naravno ako niste i do sljedećeg gledanja, nigi vlogs.